ovako, ovo je 1800. Da. Ako uzmete sve tri, ovo ću vam dati za 1500 i ostaju te cene. Znači 1500, 1500 i 1200. A da, pa sad je ona još, znaš, ona će još da se opusti, da dođe se vidi. I ćao svima i dobrodošli u Vlogmas broj 3. Ja sam upravo završila editovanje Vlogmasa broj 2 i sada ću da ga objavim, to jest još malo ću sačekati, još nekih sat vremena. I za mene nekako je danas krenuo pravi Vlogmas. Mislim, u tom smislu što pada napolju sneg. Mi smo jutros išli po jelku, kao što ste mogli to i vidjeti. Namestili smo je ovdje. I treba da je kitimo danas. Izvedit ću sada ukrase da vidim šta imamo sve od tih ukrasa za jelku. Da li rade lampice, znači to mislim, ja sumnjam da mi rade, ne znam. Ne sjećam se da li sam kupila prošle godine ili ne znam, stvarno se ne sjećam. Uglavnom ja sad čekam, pripremit ću sve i onda čekam Luku da kitimo zajedno jelku. Mi inače kupujemo prave jelke koje, kao što vidite, koje kasnije posadimo u dvorište. I stvarno jeste lepše, onako lepše miriši i mislim ima miris, nije kao veštačka, tako da meni se to isto sviđa. Malo smo je jedva ovdje stavili, malo je malo mesta, ne znam koliko vidite. Nema baš puno mesta, ali dobro, nije nešto ni ona jako velika. Mislim da je taman veličine. Vidjet ćemo. Uglavnom, sada ću da nađem te ukrase, da vidim šta imam, da vidim te lampice i onda ćemo posle da kitimo zajedno. Našla sam sjelice. Mislim da su ovo koje imam, da su ovo nove. To je da sam ih kupila prošle godine, mislim da su tu. Sad ćemo da probamo da vidimo da li je to ok. I našla sam ukrase. Imam puno dvije kutije ukrasa. Pa ćemo vidjeti šta ćemo od toga iskoristiti. I ovdje imamo još jedno. I ovdje isto puno kutija.
I sada je negde oko 7:15 ravno. Ja u 7:30 treba da krenem. Treba da se vidim sa drugaricama. Idemo na piće ili što, ne znam, nije na čega idemo. Uglavnom, ja, naravno, kao i uvek, odugovlačim i nikako da krenem da se spremam. Tako da ću verovatno malo kasnije. A, treba i sneg da očistim sa kola, ne znam kako ću to. Pošto ga nisam uopšte, nisam ulazila auto, parkiran je napolju. Znači, samo moram na brzinu samo da popravim šminku na licu. Pošto mi je to nekako sve spalo. Jutro sam se našminkala misleći kao trajeće mi šminka za uveče. Međutim, nešto baš i nije trajalo. Ova pesma Vene da sečeš. Znači ništa ne vidim, oslanjam se samo na senzore. Ajde. Joj, je zima. Nego, dobro jutro, da ja krenem ovaj vlog. U stvari ne da krenem vlog, ja sam vlog krenula, nego ovaj dan da krenem. Vidite, još je toliko rano da ja ne znam šta pričam. Kako ste mi vi, šta radite? Joj, ne mogu da pričam koliko mi je hladno. Joj, suze mi oči. Ajde, Vera. Znači, ne može čovjek prepoznati. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Izvolite ući. Izvolite, krenimo tragom beskraja. Ju, znači šta je ovo? Jo, majko, rođena. Upravo sam se inače žalila sad na vrijeme i na sve. Sve u pip. Da. Može? Ovala jeste. Kako kome? Ko peva pesmu Moves Like Jagger? Maroon 5. Htjela sam reći. Merima Njegomir. Maroon 5. Maroon 5, da. Ajmo dalje, Sale. Tečnost koja služi za pisanje perom. Mastil. Tako je. Trljanje tela radi otklanjanja stresa. Masaža. Masiranje. Masiranje, može, tako je. Daj ti nama, Sale, planetu između Zemlje i Jupitera. Mars. Merkur. Nije, brate, Mars. Gomila ili povorka prerušenih osoba je šta? Maskarada. Tako je. Ko je bio glavni glumac u prvom Kumu?
Marlon Brando. Marlon Brando. Marlon Brando? Nisam gledala. Ajde, pisat ćemo Marlon Može, Brando. odlično. Pa ja jesam. Marlon Brando, jeste. Tako je. Nije Marlon Brutal, nego Marlon Brando, da. Dobro je, dobro je. Organizovano kretanje vojske je? Marš. Marš, tako je. Lutka koja je obeležje nekog sportskog kluba. Maskota, tako je. Jedan trenutno vrlo poznat miks borilačkih veština. MMA. Conor McGregor se bavi time. I Đole voli da kaže da se bavi tim. Amaterski MMA, tako je. Japanska, moraš malo brže. Poslednje pitanje za tebe, Sale. bavim Prezime fudbalera koji je skoro osvojio zlatnu loptu za ovu godinu. Messi nije. Modrić, Luka Modrić je osvojio zlatnu loptu. Fudbal mi je jača Ali ti ćeš strana. svi Zato da fight znam odgovoriš sve. ti sad. Ćao. Ja upravo pakujem poklone i htjela sam da snimim pakovanje poklona, ali sam odustala od toga pošto ti ljudi čiji su ovo pokloni bi mogli da vide to. Tako da ne znam kako bih vam pokazala, a da se ne vidi šta je zapravo poklon. Sad imam malo problema, ne znam kako ovo da spakujem. Znači, kad je nešto nepravilnog oblika, onda mi je već problem za pakovanje. Znači, nikad ne znam.